Nada, ja sam internacionalno sertifikovani personalni fitness trener i fitness bloger. Dobrodošli na moj YouTube kanal Fit. U ovom videu jedna dugotražena tema za plan ishrane za mršavljenje. Snimila sam jedan prosječan dnevni predlog menija za sve koji žele da smršaju. Znate i sami da biste smršali, potrebno je da budete u kaloričkom deficitu. Tako da je ovo plan koji se sastoji od tri glavne obroka i predlog za šest različitih užina. Naravno, ne treba da imate svih šest, već neko od njih da izaberete. Neko, zavisno od svog kalorijskih potreba, će imati ili dve užine, neko će imati samo jednu. Užine možete jesti između doručka i ručka, između ručka i večere, ili ih možete pripojiti nekom od obroka i tako imati obimniji jedan obrok. Prvi obrok je kajgana sa pečenom paprikom. Koristim maslinovo ulje, sipam jednu kašiku, potom dodajem seckanu papriku. Kada se ona malo ispeče, dodajem tri jaja, jedno celo i dva belanca. Kao prilog ide rukola, može naravno bilo koja druga zelena salata i ovaj put paradajz. Slede primjeri užina koje možete jesti između doručka i ručka ili ručka i večere. Isto tako, kao što sam vam rekla na početku videa, ukoliko niste ljubitelji užina i nekih manjih obroka između glavnih obroka, možete slobodno bilo šta od ovoga pripojiti jednom od ovih glavnih obroka i tako imati obimni obrok. Potom za ručak mlevena junetina sa povrćem na meksički način. Sipam jednu kašiku ulja u tiganj. U suštini ne morate dodavati ulje ako ne želite, zato što je junetina dovoljno masna i ona će pustiti svoju masnoću. Dodajem i suve začine, mlevenu junetinu. Ne zaboravite da uvek nakon dodirivanja sirovog mesa operete ruke. Kada je meso počelo polako da se termički obrađuje, dodajem seckane peruške mladog luka, tikvicu, batlidžan i paradajz. Sve zajedno pečem dok se meso skroz termički ne obradi, a povrće pusti svoje sokove. Kao prilog, ovaj put je kuvani kukuruz koji može da zameni pastu, krompir ili neku drugu kuvanu žitaricu. To nam je glavni izvor ugljenih hidrata u ovom obroku. Plus bonus po želji za preliv, sos od niskomasnog sira i jogurta. Za treći obrok ili u našem videu za večeru, piletinu sam prethodno marinirala, uvaljala sam je u senf, maslinovo ulje, kurkumu, malo ceđenog limuna i dodala sam sušene začine. U tome je ostajalo oko 30 minuta i pošto u marinadi ima ulja, onda ga ne stavljam na tiganj. Uz piletinu dodajem i sveže šampinjone i peruške mladog luka. Ovo povrće, ukoliko više volite u sirovom obliku, ne morate obrađivati termički, možete samo ispeći piletinu. Umeđu vremenu sam skuvala kinovu kao prilog, kao naš glavni izvor ugljenih hidrata za ovo jelo. Umesto nje, naravno, možete koristiti bilo koju drugu žitaricu. Nutritivno najsličnija je ovas, ali isto tako možete jesti i proso, raž, ječam, amarant, šta god volite i imate trenutno kod kuće. I paradajz kao salata. Sada je vrijeme, sezona je paradajza, krastavca i paprika, tako da iskoristite još malo ovaj period da uživamo u njihovim ukusima, jer kasnije nam dolaze one zimske, sezonske salate. Nadam se da ste
dobili inspiraciju za neki od obroka, da će vam ovaj plan biti od koristi. Naravno, možete se igrati i praviti manje izmene kombinujući neke druge namirnice sličnog nutritivnog sastava i kalorijskih vrednosti i tako praviti raznovrsniji koncept i plan, ali najbitnije je da znate i da budete sigurni da ste uvek u kalorijskom deficitu ukoliko zaista želite da skinete višak telesnih masti. I ono što je najbitnije, sama ishrana po sebi nije dovoljna i neće vam dati one rezultate koje bi vjerojatno svako od vas poželao, a to je da imate lepo, zdravo i snažno telo. Za to je potrebno i dodatna fizička aktivnost, znači neki vid treninga, odaberite nešto što vama prija i što vam se dopada i u čemu uživate, kako biste mogli to dugoročno da održavate. To bi bilo to, tako da uživajte do narednog videa i obećavam da ću biti redovnija u narednom periodu i očekujem vas mnogo novih treninga kao i recepata za super ukusne i zdrave fitness obroke.